Античу, одакле вам толка страна валута? Već sam rekao... Lažeš, Pantiću! Pokaži da lažem! Ti si sistematski izupropaštavao ovu zemlju! Ja? Ti, Pantiću! Puh! Pantić! Ti si izvršio razbojnički upad u devizni sistem ove zemlje! Ja? Vodite ga! Streljat će te, Pantiću! Ja sam nevin! Ja sam nevin! Ja sam nevin!